Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Svoju mudrost rastoči smo na izbore. Kaže jedan stih pesme Naši dani koju je u svom prvom obraćanju u Skupštini u Novom sazivu citirao Dragan Đilas, lider stranke Slobode i pravde. Izbori, ali u bukvalnom smislu, oni iz decembra i oni koji tek dolaze, i dalje su ključna tema opozicije sa najjače liste, liste Srbija protiv nasilja, a pasivni ili aktivni bojkot ponovo je tema o kojoj se razgovara. Dragan Đilas, gost Pravog ugla, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Kako ste se odlučili da citirate Disa u Skupštini? Pa zato što u toj pesmi koja je napisana pre 114 godina, nažalost, ima toliko tih stihova koji se mogu primeniti na vreme u kome danas živimo. I to je pesma koju ja volim, ali mogu da vam kažem da se dosta začudio, ali ima puno ljudi u Srbiji, i to obrazovani, koji nisu čuli za tu pesmu. Znači, nije sporno što mnogi poslanici Srpske napredne stranke nisu bili čuli, pa su dobacivali tokom te pesme, pa je neko viknuo, ma to je Dis, a oni opet ne razumiju, ja to mislio onaj hipermarket Dis ili nešto slično, ali ljudi zaista nisu čuli. Mislim da je sve rečeno. Kad citirate Disa, da li mislite da se u tom ogledalu pesnikovom ogleda vlast ili i vlast i opozicija i celo društvo? Pa ja mislim pre svega na vlast, složit ću se, ako je to, mislite da to možda vidimo i dubinu krize u celom društvu. Mislim, vlast je najodgovornija uvek za krizu, ali naravno da odgovornost imamo i mi iz opozicije, kao i svi građani koji na neki način prihvataju ovo što se u zemlji dešava. Ali zaista te neki stihovi da sve poraze proglasismo za pobede, da šta su velikaši ko su postali naši suvereni. Ili ovo sve, svoju mudrost rastoči smo na izbore. Pa jeste, to je još, imate još li, i tad bilo. Još imate i tad li bilo utisak, sad naravno bukvalno se hvatam za reči izbore, imate li utisak da je priča izborni uslovi, dijalog o izbornim uslovima, izbori, redovni, vanredni, priča koja je i dalje prioritetna tema za koju su zainteresovani građani? Pa ja mislim da je to tema iz koje zavisi kako ćemo mi živjeti, odnosno da li će na vlasti biti oni ljudi koji nešto mogu da urade, ili će na vlasti ostati oni koji su sada. A sasvim sigurno običnom građanu nisu izborni uslovi na taj način kako ste vi, ako sam dobro razumeo vaše pitanje, postavili. Za njih je pre svega kako žive, bezbednost. Znači, vidimo šta se dešava, vidimo da u Beogradu pogine žena od točka autobusa, da ova devojka u Grodskoj umre zato što hitna pomoć koja je nadležna pa dođe bez kiselnika. Vidimo šta se desilo u Padinskoj Skeli, on čovjek koji je završio 74 godine zatvora što je bacio petardu. Mislim, neverovatno. Vidimo sve šta se dešava, vidimo ekonomske probleme, vidimo zaduživanje zemlje, kriminal, korupciju. To su sigurno teme koje više interesuju građane na taj način u njihovom životu nego ovo, ali bez promjena izbornih uslova nećete nikad moći da dođete u situaciju da imate vlast koju građani zaista žele. I dokle ste stigli u toj priči, umjesto promjena izbornih uslova sada se ponovo na dnevni red vraća mogućnost bojkota izbora beogradskih, a potom i lokalnih. Da li je istina da je vrh koalicije Srbija protiv nasilja sada tog mišljenja da nema uslova za koliko toliko fer i poštene izbore? Mi smo to dva puta saopštili zajedno sa kolegama iz koalicije NADA koji čine Novi DSS i POKS, da ne. Govorili smo pre svega o beogradskim izborima, da u ovom trenutku da mi nismo spremni da izađemo na izbore ukoliko se ne promene izborni uslovi, a pošto će vjerojatno sljedeće vaše pitanje biti šta to konkretno znači, to pre svega znači da rešimo ovaj birački spisak i zaista ko ima pravo da glasa u Beogradu, ko nema, i da se reši medijska situacija, koliko je to moguće, naravno u dva meseca, ne može se nadoknaditi 12 godina ovakvih medija, ali da počnemo sa tim, pre svega kad to kaže, mislim, i na RTS, ali i za ostale postoje neka pravila da ne mogu da se objavljuju laži koje su svakodnevne, koje su jasne. Posle toga dolazimo u situaciju sa, naravno, kupovinom glasova, koja svake godine, svake izborima je sve veće i veće, ono se širi geometrijskom progresijom, pritisci na birač. To su sve činjenice koje su vrlo jasne. Režim Aleksandra Vučića u Beogradu, pošto ne može doda listiće, pošto ipak ima kontrolora, dodaje birače, a u ostatku Srbije
dodaje pre svega listića. Dobro, to vi ne znate za ostatak Srbije jer ste fokusirani na Beograd. Ne, nije tačno, nisam ošto fokusirani na Beograd. Ja ne mislim da promene u Beogradu menjaju Srbiju. Ja mislim da su promene u Beogradu... U Beogradu je situacija razlika odnosno na ostatak Srbije u činjenici da u Beogradu je promenjena direktno izborna volja. U Beogradu je opozicija pobedila, a ne može da formira vlast. Što se tiče ostatka Srbije, tu da nije bilo toliko malverzacija na izborima, ja ću vam reći najiskrenije, pošto sam ja čovjek koji ne laže, da ni mi ne bi mogli da formira vlast, ali ne bi mogla ni ova sadašnja vlast. A kako tvrdite da je opozicija pobedila u Beogradu? Na osnovu čega? Pa evo, imate koliko glasova je dobila opozicija, koliko stranke koje su činile vlast. Pa da, ali vi u opoziciju ubrajate i one za koje kažete da nisu opozicija. To je grupa oko profesora Nestorovića koja su umeđu vremenu... Ali četiri petine birača profesora Nestorovića su opozicijani birači koji žele promenu vlasti. Kako je to sad ustanovljeno? Pa zato što postoji istraživanja koje su to pokazale vrlo jasno. Kao što je činjenica što ljudi ne znaju. Mnogi misle da za gospodina Nestorovića i njegovu listu glasaju neki ljudi zbog onih priča o vanzemaljcima, boje očiju, avion poletao iz Španije. To se iz vaše koalicije potenciralo u predizbornoj kampanji. Poletao iz Španije, avion sletao posle 30 godina Urugvaj i tako dalje. Ali moram da kažem da je 70%, dve trećine, možda čak i 70% birača koji glasaju za gospodina Nestorovića su i sa visokom i višom školom, a trećina sa srednjom. Ali je poenta priče da se kada se završe jedni izbori, pobeda može proglasiti samo ukoliko imate dovoljno da napravite većinu. To vrlo dobro znamo na primjeru Srpske napredne stranke, koja je istu tu priču imala da su pojedinačno oni pobeđivali na izborima, pa i u Beogradu, ali da su se pravile koalicije koji su ih ostavljali ispod te crte koja znači vlast. Tako da vi... Kad su oni pobedili? Kad su pobeđivali? Pojedinačno kao stranka? Da, nešto što kakve to sad veze ima. Pa ima, šta je izborna pobeda? Izborna pobeda je pobeda liste Srbija protiv nasilja tako da može da osigura 56 odbornika u Beogradu ili priča o četiri petine opozicionih glasača. Da biste imali izbornu pobedu, mora da imate izbore. Ako imate krađu izbora, a imate u Beogradu, to je jedini razlog zašto lista Srbija protiv nasilja i lista Nada, koalicija Nada, nije mogla da posle ovih izbora formira vlast. Možda je pokradena i Narodna stranka i Boris Tadić. Pa ne govorim, ja gledam su izbori pokradeni. Znači, sve opozicijone stranke su procentualno dobili manji broj glasova nego što bi zaista dobili da nije bilo svega što se desilo. Krađa se manifestuje kroz medije. U Beogradu najmanje, zato što imate medije, imate i mreže i tako dalje. U Srbiji je mnogo gora situacija. Znači, medije. Oni, po našim procenama, Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci donesu pola miliona glasova koja u slobodne medije ne bi imali. Krađa se manifestuje kroz pritiske na birače, kapilarne, sigurni sve one glasove. Kroz kupovinu glasova koja raste neviđenom brzinom od izbora do izbora i kroz malverzacije sa biračkim spiskom. Kada pogledate centralnu Srbiju ili Srbiju uopšte, ja sam se bavio najviše, recimo, uzao sam da analiziram Leskovac. I našao sam mnogo biračkih mesta na kojima izlaznost na izborima bila od 88 do 93%. To je apsolutno nemoguće, osim u nekim zaseocima da je glasa 40-ak ljudi. Znači, tamo naši kontrolori ne mogu da izdrže pritisak, ovaj čovjek jedan čak u Leskovcu išao, prijavio policiji šta se dešava, drugi očigledno nisu, ali nisu ni potpisali te zapisnike, pa smo podneli krivične prijave. Oni ljudi jednostavno, kako da kažem, nemoguće u biračkom mestu, kao se od Rvodelje, 181 čovjek upisan, 164 glasalo. Znači, nikad ne može da glasa 90% ni na jednim izborima. Što se tiče Beograda, tu imamo problem biračkog spiska i nelegalnih prebivališta, jer su ljudima dodeljivana prebivališta u Beogradu, iako ne poštuje se zakon u kome se kaže da je prebivalište mesto gde vi obavljate većinu vaših životnih aktivnosti, to znači gde radite, živite, primate penziju, deca vam idu u školu. I pre toga, gde stanujete, gde imate prijavljenu adresu? Prijava adrese možete da dobijete, to je to što radi Aleksandar Vučić. Da biste prijavili adresu, morate da dokažete da zaista tu živite, a ne obrnuto. Znači, to je suština. Ne možete da dođete i da kažete ja živim u stanu u kome zaista ne živite. Zašto? Postavit ću zašto je to još jedno i zašto je to važno. Jedan od razloga zašto se licima koji su sumnjičena za neka krivična dela određuje pritvor jeste ako ima lažno prebivalište. Odnosno, ako u ličnoj karti ne piše pravo. Kada se ustanovi da je lažno. Znači,
Ovo je jedan kroz jedan lažno i to što nije, to Kako se lako utvrdi. ovo što, to su dakle vaše ocene izbornog procesa i Pa ne predlozi samo naše, i predlozi to i su ocene i odira evropskih ali sada posmatrača koji razgovaram su sa vama. došli. I šta sada treba, sad je pitanje, da li je, vi tražite od vlasti, pozivate ih da, kažete, vreme ističe i da se organizuje sastanak povodom izbornih uslova i to neophodan sastanak što pre raspisivanja lokalnih izbora kao i izbora za grad Beograd. Koji je, gospodine Đilas, format tog sastanka i da li uopšte može da se razgovara ako smo u Skupštini Srbije, gde se takođe očekuje neki dijalog, videli ono što smo videli? Pa pre svega, ona kaže, ste rekli jednu tačnu stvar. Danas pričate sa mnom na radio i televiziji Vojvodine, ali ni na RTV-u, ni na RTS-u niste mogli da vidite ove ljude koji su došli kao posmatrači u Srbiju. Ko kaže? Pa ja kažem. Ko vam kaže? Kaže Birodi koji je, pa niste mogli, Birodi je dao podatak. Ko vam kaže? Samo sad ja završim pa ćete onda vi. Pa ne da se znači, odmah ispravim, 18. Da... već 18. decembra u ovoj emisiji bio je posmatrač, član posmatračke emisije iz redova Evropskog parlamenta. A da, dobro, to je da odlično. Da kažem i Vladimir Bilček, da vam dam priliku da kažete ne, ne, on je za Vučića, trebalo je da zovete Šidera ili Šenak. Pa neću vam dođen koga će se vi zoveti. Uh-huh. A Vladimir Bilčik jeste za Vučića, radi za Vučića i mi smo izdali vrlo naše sumnje da je on korumpiran od strane Vučića jer ne postoji drugi razlog da kako se ponaša kako se ona ponaša. Rekao sam, izdali smo naše sumnje. Do kada ćemo kad budemo vlast i za njega i za sve ostale. Znači, nemoj to što da brinete, time ćemo se ozbiljno pozabaviti. Ne brinem, dana, samo kažem do tada znači, da vas korigujem. Dakle, znači, član da, posmatračke da emisije bio je... Posmatračku emisiju ovoga Orbanovog isto, to on bi vam isto rekao da ovde sve bilo u redu. Posle te vaše emisije se Bilčik više puta izvinjavao i 4 puta je menio svoju izjavu. Zato što je bio pogrešno i citiran, nije između bio ostalog citiran. Iz ove emisije. Vladimir Bilčik je čovjek koji radi za Aleksandra Vladimir Vučića. Vladimir Bilčik Mogu je ja ovoj samo emisiji... da završim, gospođo Gojgić, jednu stvar. Prekinuli ste me do sad već 10 puta. Pa da li, znači, morate mi dozvoliti da jednom završim svoju misao. Evo, izvolite, završite. Znači, Vladimir Bilčik je čovjek od koga kad sam ja odlazio u Brisel zajedno s opozicijom, da se primio u kafeteriji jer nije smeo da nas primi zvanično i nikako nije smeo da se slika sam mnom, niti sa bilo kim od nas ne se plaši Aleksandra Vučića. Postoje ga gospodin David McAllister, koji je vedrio i paljorskim parlamentom, kao čoveka koji dolazi iz male slovačke partije, koji ovog puta nije prešao ni cenzus i on sasvim sigurno više neće ni biti u Evropskom parlamentu. Pustite Bilčika. Cenzus u Slovačkoj znači, sa evropskim izborima znači, nema veze. U pravu ste. Nema sve ste da. Potpuno ste u pravu da ne gubimo više vremena. Radio televizija Srbije, da. Čiji je deo Radio televizije Vojvodine. Nije deo Radio televizije Vojvodine, dobro, radio da ne ulazimo sad u tu polemiku. Radio televizija Srbije nije radio televizija Vojvodine, nije pozvao ni jednog posmatrača od onih koji su u ovoj zemlji bili i govorili kritički način o izborima u Srbiji. Vladimir Bilčik sigurno to nije. Radio televizija Srbije u svojim dnevnicima, po podacima Birodija, za mesec dana dala 65 sekundi ljudima koji su predstavljali strane posmatrače koje je pozvala naša vlada i naša država da prisustuju ovdje. Radio televizija Vojvodine, radio televizija Srbije je ozbiljan ovaj program, problem. Je jedini koji je imao sve učesnike izbornog ciklusa Na, gospođo, u predizbornom programu, što ne može se reći za medije gospođo koji su Gojgić. Vama naklonjeni gospođo i koji su Gojgić, po oceni takođe posmatrača Gojgić, imali nemojte, vrlo kako možete jednoobrazan kao sebi program. Da dozvolite da neke medije optužite su nama naklonjeni nakloneni. A kako, dakle vam te, na osnovu čega vi to tvrdite? Imam pravo na svoj utisak. Ne, vi ste novina, ne možete imati utisak, vi govorite o činjenicama, pa niste vi ovde da dinosite utiske, nego da govorite činjenice i pa fakte, valjda. Pa mislim da to pokazuje činjenice, ali hajde da... Koje činjenice, ovo ja vas pitam, koje činjenice? Da... Nemojte, molim vas, da pričamo na taj način, ja to ne prihvatam. Činjenica, statistika koja pokazuje koliko imate zastupljenost u jednom delu medija i da ste u tom delu medija zastupljeni pozitivno. Zato što... Onako kako je Aleksandar Vučić zastupljen u medijima koji se smatraju prodržavni. Skandalozno ovo što ste izjavili. Mm-hmm. Šta je skandalozno? Skandalozno da je Aleksandar Vučić u medijima na koje vi sada aludirate zastupljen kako smo mi zastupljeni u ovoj mediji. U smislu tona. Koga naziva tamo izdajnikom? Koga optužuje da ukrao 619 miliona evra? Koga optužuje da ima, samo sekund, koga optužuje na tim medijima da ima 50 računa u 17 zemalja? Koga optužuje, samo da završim, koga optužuje da je Kurtijev saveznik? Koga optužuje da ga plaća Ustaše, Hrvati, Plenković? Koga optužuje na tim medijima za te stvari, ja vas pitam? Vas, da.
Ne, ja vas pitam, ko Vučić optužava tim medijima za te stvari? Na tim medijima naklonjeni drže niko. Pa ko, a ne, vi ste rekli da ovi mediji s ove strane se ne, ja prema kažem Vučiću da imamo, ponašaju o isto tome piše kao ovi prema i meni. Izveštaj OEBS-a, polarizovanu, da ne gubimo vreme ovde. To je vaše, medijsku vi vaše scenu. Pravo da imate dobro mišljenje, to je to, nemate, dobro, nemate okay pravo da ga iznosite. Ajde, upravo ste, upravo ste da o medijima... Znači, vrlo je važno, da su mediji ključna stvar u ovoj zemlji. Radio televizija Srbije je bastion vlasti Vučića. To Pinkovi, Happy, Prve i to je samo dodatak. Radio televizija Srbije je od 3 mjeseca napravila jednu ili dve političke večernje emisije da je pozvala učesnike izbora. Jer to je javni servis. Koliko smo dobili minuta u dnevniku? Jer to je javni servis. Jer sam analizirao njihove dnevnike i šta nisu sve objavili. Znači, sramotna je način na koji radi televizija Srbije, dakle, radi osim... ovaj posao i to je jedan od načina kako se kradu izbori. Dobro, da vas pitam za ovo, da se vratim na ovo pitanje. Gde bi se vodio, gospodine Đilas, taj važan dijalog koji treba da započne što pre? U Skupštini. Pa je li to moguće? Pa mi smo dali predlog kako je to moguće. Čak smo predložili jednu komisiju koju bi Skupština formirala, koja je bila predstavnike vlasti, opozicije i civilnog sektora koji su pratili ove izbore. Može li, se da je to način. Može li se taj razgovor razlikovati od onoga što smo gledali razumem, prošle nedelje? Razumijem vaš strah i ima puno opravdanja za to što na neki način, neću reći insinuirate, nego mislite do čega možda dođe, jer kad vidite kako izgleda srpski parlament, a iza mene je bio šok, pošto sam ušao posle 10 godina. Ja sam bio samo 2 mjeseca u parlamentu. Moram da priznam, 2014. je bilo, nije bilo pristojno, ali je bilo daleko pristojnije nego sada. U svakom slučaju, ne vidim drugi način osim da se razgovara. Ne vidim kako ćemo, ako nema razgovora, doći do toga. Mi smo ponudili formu razgovora, vlast baš nije odgovorila idealno. Evo, vlast da odgovara predsjednica, novo izabrana predsjednica Skupštine, poziva vas da 1. aprila dođete na sednicu, ne vi lično, poziva na sednicu kolegijuma Narodne skupštine, a sednica kolegijuma su predstavnici svih poslaničkih grupa, radi dogovora o daljem radu na primjeni preporuka OEBS-ove misije posmatračke, a u vezi sa izveštajem o izborima. Hoće li predstavnik poslaničke grupe Stranka slobode i pravde, hoće li ostali partneri sa liste Srbija protiv nasilja otići na ovaj sastanak 1. aprila? Da, ta poziv je stigao sinoć, nešto oko 19 časova. Mi ćemo kao koalicija uzeti zajednički stav. Ako bude ono što misli Stranka slobode i pravde, mi ćemo naravno otići na taj razgovor. Bilo bi dobro da taj razgovor bude javan, da ne bude iz nekih zatvorenih vrata, da ga recimo RTS prenosi, ili bar da bude na sajtu Skupštine, da ljudi vide. A kažu da ako ne bude javan, mogu li da bude kvalitetniji? Pa dobro, ima i tog razmišljanja, ne mogu da kažem da ni za to nema argumenata. U svakom slučaju donećemo odluku. Kada bih u ovom trenutku trebao da prognoziram, mislim da ćemo učestvovati, pošto smo se mi obratili našim pismom i predsjedniku Skupštine i predsjedniku vlade, kogo to bio, i predsjedniku i tražili Republike. Taj razgovor. Ne, predsjednik Republike se nismo obraćali, samo vladi. Da li bi bilo učinkovitije da se taj razgovor vodi sa predsjednikom Republike, ako se već veruje da je on čovjek od čije volje sve zavisi? Na kraju krajeva kod njega se išlo i posle izbora 2022. Ako ćemo mi iskreno, gospođo Gojić, u onom vašem pokušaju da smirite tenzije. Tako je, vidim, uspeo sam izuzetno. Ako ćemo iskreno, nema ni potrebe za tim razgovorom. Samo treba se primene preporuke ODIHR-a i OEBS-a i ako se to primeni, mi možemo dođemo do ipak i ole fair i poštenih izbora. Nema potrebe mnogo da se priča, tamo sve piše. Piše mediji, piše birački spisak, piše da birači ne smiju da prodaju glasove, da ih treba edukovati oko toga. Piše i ove neke tehničke stvari koje se ispunjavaju. Evo danas MUP izdaje ovo saopštenje da će se provjeravati nove prijave prebivališta, pa da ih ima više. Kako prema tom pet saopštenju? Kako se odnosite prema tom saopštenju? Treba da provere, prethodna dodeljena prebivališta. A ovo dalje je u redu. Da pročitamo gledaocima. Ministarstvo unutrašnjih poslova naložilo je pojačan nadzor
prijave prebivališta Policijskoj upravi za grad Beograd i svim područnim policijskim upravama počev od danas. Pri svakom zahtevu za prijavu prebivališta vrši se elektronska provera od strane ovlašćenih lica radi utvrđivanja broja lica koja su već prijavljena na toj adresi i ukoliko se elektronskom proverom ispostavi da na toj adresi je već prijavljeno 5 ili više lica, nalaže se obavezna terenska provera činjeničnog stanja. Je li to korak napred? Treba da se minimalan, ajde da ne kažem baš da nije ništa, pošto ako je po tome neće više biti ovih stvari, ali bar ne na taj način. Ali ono što je suština je da se provere svi koji su stekli pravo pre svega glasanja u gradu Beogradu, pošto je tu najviše malverzacija, ali vidimo da ih ima i u Nišu i u Požarevcu i u Zrenjaninu i tako dalje, ili bar nekih čudnih stvari da su ljudi prijavljeni na neke adrese gde je broj nula, stambeni broj, nema objašnjenja za to. Ali vas pitam, pošto je priča o biračkom spisku, očigledno birački spisak kao takav je kompromitovan. To govori izveštaj OEBS-ove misije i preporučuje smislenu, kako kaže, ali detaljnu reviziju jedinstvenog biračkog spiska. Ja bih voljela da vi ovde kažete kako vi mislite da bi to trebalo da se izvede. Što je, znači šta, u ovoj zemlji je problem što svi misle da sve znaju i svi treba da se bave, posebno ako su političari, onda sve znaju. Ja mislim da su ljudi iz Crtve dali jedan vrlo precizan po njima način kako se može ceo birački spisak proveriti, a ne samo Beograd, pa oni su prava adresa za to pitanje, pa ne ja. Ja apsolutno imam poverenje u to, ja sam rekao kako ja vidim da može Beograd da se pre svega proveri. Pa ajde, kako može Beograd? Pa Beograd? Jer to ćete zagovarati na ovim Beograd sastancima. Beograd je počelo sa lažnim prebivalištima 2018. godine od tih gradskih izbora, što znači da treba pre svega videti ko je stekao pravo glasa u Beogradu punoletstvom, to nije ništa sporno. Svi ostali koji su stekli pravo glasa u Beogradu time što su dobili prebivalište u Beogradu od 2018. Pa recimo 2018. kad je to prvi put primećeno do danas, treba da se proveri zaista da li žive u Beogradu, da li rade u Beogradu, primaju penziju u Beogradu, da li se ovde leče, da li ovde deci idu u školu i tako dalje. Oni ljudi koji to ne rade, oni jednostavno ne mogu da imaju prebivalište u Beogradu, ne mogu da glasaju u Beogradu. To je nešto što bi po mom mišljenju trebalo raditi, ali se slažem sa vama, a i sa ovim ljudima koji su to rekli. Mi imamo birački spisak sa 6,5 miliona ljudi u Srbiji, ako smo svesni da toliko nema birača u Srbiji, apsolutno. Recimo u Beogradu je u biračkom spisku 1.613.000 ljudi, po popisu je zabeleženo 1.380.000 punoletnih lica. Ali znate da to ne mora nužno biti dokaz malverzacija, jer znate, sigurno imate u krugu prijatelja ljude koji privremeno ne žive i možda neće se ni vraćati nikad u Beograd, koji nisu odjavili, a to je obaveza građana, da objave svoje prebivalište. Ja nisam rekao da je to malverzacija, samo kažem, sad smo prešli na ovu priču o jedinstvenom celom biračkom spisku, gde sam to dao kao dokaz. Ovo što vam govorim o malverzacijama, ja sam i dokumentovao. Pokazali smo recimo niz objekata u Beogradu, poput Prešernove 24, ja mislim 21, gde je 51 čovjek prijavljen, Crta je dala Danijelovu, gde zgrada nije ni završena, nije ni useljena, 129 ljudi, imate Vladimira Mandića koji je prijavio kod sebe 100 i nešto ljudi na svom objektu i takvih objekata imate po Beogradu koliko hoćete, plus imate po stanovima gde mi ne možemo da utvrdimo, jer jednostavno nisu prebivališta po broju stana, nego po broju zgrada. I to mora da se dovede u red. Sad ima ljudi koji su došli iz Republike Srpske, ali ima jako puno ljudi koji su iz centralne Srbije prebačeni u Beograd da bi glasali na beogradski izbore. Kad kažete ima ljudi koji su došli iz Republike Srpske, pa u nedavnom intervjuu kažete dovode se ljudi sa Kosova, ja moram da vas pitam gde su dokazi? O kojim se ljudima radi, pošto od 17. uveče slušamo priču od 40.000, pa manje i manje, pa do procenta, do 1% od svih ukupno glasova. Mislim, vi ste političar sa iskustvom, vrlo dobro znate šta poigravanje pričom Srbi sa Kosova, Srbi iz Bosne može da ima kao posledice. Zato pretpostavljam da vrlo obazrivo koristite tu argumentaciju. Gde su, ko je taj, koliko je tih iz Republike Srpske koji su glasali u Beogradu? I kako ste to ustanovili?
Pa izvecili iz mesta Lopara 650 ljudi, to smo dali tačan i broj. Gde su Kod oni ovih glasali? U Prešernovoj, po raznim biračkim mestima u Beogradu, ljudi iz Republike Srpske su dolazili najviše u Arenu, na punkt kod Zmaja, na punkt na Zvezdari, jer oni jednostavno oni ne znaju gde se Ali nalaze njih. Ali u Areni nije bilo biračko se... mesto? Pa ja ne znam šta je bilo u Areni, pošto niko nije mogao da uđe, ali znamo ne, da su ljudi... Mi sigurno bi znamo da, je, da nije da bilo ljudi, biračko mesto. Da su ljudi, ja govorim ono što znam, ono što ne znam, prepošta vam. Znači, su ljudi dovoženi tu, da su odatle transportovani kombijima i mini bustevima na mesta gde treba da glasaju po gradu, u Beogradu. Koliko je bilo tih ljudi, kombija i mini busteva da vi imate saznanje? Pošto ljudi ne znaju, ne znamo tačan broj, nismo mogli da ga utvrdimo, ali smo mogli da utvrdimo da se tu nalazi ogroman broj ljudi, čim je arena angažovana, nije angažovana arena za pet ljudi. Mislim, što bi neko uzeo arenu, kada ona u njoj može stane 20.000 ljudi da bi angažao za mali broj ljudi. Znate... A mi smo dokazali, ja sam vas podsjetit ću još jednom, Prešernova ulica, 51 čovjek prijavljen na nečemu što je realno šupa. I za te ljudi imamo i matične brojeve, vidi se su svi rođeni u Bosni i Hercegovini, jer se to vidi po matičnom broju, a po njihovim imenima, po Facebookima smo našli i 90% njih zaista je živi u Jeste mestima. Jeste pokrenuli postupak i u kom pravcu te dokaze usmeravate? Znači, mi smo jasno saopštili to, dali smo to posmatračima iz misije ODIR-a, oni su to uvrstili u svoj izveštaj, kao i činjenicu da su ljudi sa Kosova i Metohije isto, nažalost, dovođeni da bi glasali ovde. Koliko na kraju ljudi imate... sa Kosova i Metohije? Pa to treba da utvrde tužilaštvo i policija. Da, ali to, to je važan vaš argument. Seko, to je važan kako vaš mislite argument. Da mi utvrdimo koliko ljudi je dovedeno? Pa ne, ako... pa vi tvrdite. Mi tvrdimo da ih oko 40.000, jer su to brojevi za koje smo mi dobili podatke iz MUP-a. Koliko je falilo je toliko... Srbiji protiv nasilja u odnosu na Srpsku naprednu stranku u Beogradu? Ja vi to odbilo sad iznosite. Pitam. Najozbiljnije pitam. Kako je došlo do te Srbija, procene? Tako smo dobili podatke, znamo pokoliko je dobilo prijavu boravka, odnosno prebivalište u poslednje vreme u našem glavnom gradu. Ukoliko je to poslednje vreme od 2018. ili od... Poslednje vreme je u poslednje dve godine, ali možemo govoriti u periodu 2020. Da. Ali vi stalno mene pitate, ovo nisu pitanja za mene. Mi smo se na kraju sa tim pitanjem obratili svim MUP-ovima teritorije grada Beograda, nijedan odgovor još uvek kvalitetan i validan nismo dobili. Ali jednog dana, da će biti ja vlast ili neko drugi nije biti, jednog dana će se neko baviti tim. Ali I ja samo da završim. Jednog dana će svi oni koji su to radili, a mi smo podneli krivične prijave protiv gospodina Stanića, koji je unutar MUP-a zadužen upravo za ovo čemu pričamo i za mnoge druge ljude, Stranka Slobode i Pravde po imenu i prezimenu podnela krivične prijeve, pa će na to dana ponositi krivične prijeve protiv tužilaštva koje ne procesuira ove krivične prijeve, a i svi oni koji su učestvovali u malverzacijama i došli u grad Beograd da glasaju, a ne žive u gradu Beogradu, će takođe biti predmet istrage jednog dana. Ali pre tog jednog dana dolazi drugi dan, 2. juni, možda, možda i ne, možda kasnije, ali svakako drugi dolazi kraj... 2. juni će sigurno doći, on uvek dođe. 2. juni da. Kao izborni dan. Dakle, dolazi 2. juni, novi izbori, ponovljeni ili novi izbori u Beogradu i potom, krajem proleća, početkom leta, regularni izbori u većini gradova i opština u Srbiji. Hoće li vaša stranka, hoće li lista na kojoj su i vaši partneri iz opozicije učestvovati na tim izborima, čak i ako budete procenili da ni tada nema uslova za fer i poštene izbore? Mi smo jasno saopštili da nećemo učestvovati na izborima ako se ne ispune, odnosno ne promene izborni uslovi. To smo izdali saopštenje poslednje. Ali 2020. niste imali podršku vrlo važne međunarodne zajednice za takav potez. Hoćete li je imati sada, ako vlast s jedne strane pokazuje da je spremna, evo, našla sam saopštenje predsjednice sada Narodne skupštine, da je po svih 25 preporuka maltene počelo da se radi. Dakle, to će biti priča sa kojom će ta strana ići ka međunarodnoj zajednici. Hoće li biti razumevanja... Ne znam da li da ovo pripiše duhovitosti ili bezobrazluku i bestidnosti gospođe Brnabić, a ništa se nije promenilo u medijima, toga ste svesni, čak i gora situacija nego što je bila pre. Ništa se nije promenilo tiče kupovine glasova pritiska na birače, ništa se nije promenilo tiče biračkog spiska. U odnosu na 22. ili u odnosu na 17. decembar?
Ili u odnosu na 20. Svake godine isto, mislim, ne znam, mislim, pa znam, 2020. ali 20. je bio bojkot, 22. je bilo učešće, 23. je bilo učešće. Izašli smo na izbore svesni kakva je situacija i šta se dešava. Izašli smo tako na izbore, znamo šta je s medijima, ali smo rekli, ok, izlazimo na izbore. A čime će se sada pravdati bojkot? Ma nemojte, ako do njega dođe. Ošte, mi trenutno ne govorimo o bojkotu, mi govorimo o borbi za promjenu izbornih uslova. Mm-hmm. Ako ne bude bilo promjenu izbornih uslova, onda ćemo donositi odluke kako će to izgledati. Rekli smo da smo spremni da ne učestvujemo na izborima. Šta misli, samo da završi, postavljamo to pitanje. A kakve veze sa nama ima šta misli međunarodna zajednica? To vas nisam baš razumio. Pa ja sam stekla utisak da je to vama vrlo važno. Nama? Da. A vama važno? Da to nije važno, ja mislim da ne to bi Vučiću svakog mnogo dana važnije. Neki opozicioni lider ubeđivao partnere u Berlinu, u Beču, u Parizu, u Briselu, da je bitna, kako jedan vaš kolega kaže, morate, molim vas, da nam pomognete. Ko to kaže? Pa neću da citiram. A mora citirati. Reći ću vam posle emisije. Pa kažite ko to kaže. Reći ću vam posle Znači ja sam rekao 100 puta, mi ćemo se sami izboriti, gospođo Gojgić, za slobodu i demokratiju u ovoj zemlji. I kad se izborimo, bit će dobro što ćemo to sami uraditi, jer nikome ništa dugovati Zašto nećemo. Zašto se onda traži međunarodna istraga ako ćemo se sami izboriti? Ako... Zato što je ova zemlja kandidat za Europsku uniju i ova zemlja je pozvala posmatrače Europskog parlamenta, Saveta Evrope i OEPS-a da dođu u Srbiju da kontrolišu ili kako hoćete, samo sekund, i posmatra izbore. Pošto su oni primetili to što su primetili, mi smo rekli, jel možete još jednom da dođete da proverite to ne, sve? Vi ste tražili međunarodnu istragu, a ne misiju OEPS-a. Pa nije mi međunarodna istraga da dođe. To je velika razlika. Pa, u čemu je razlika? To je velika razlika, međunarodna razlika, istraga koja bi tužilački istraživala da li je bilo, da li je bilo krađe. Istraživa? Što pričate te stvari kad to nije tačno? Šta je podrazumevala međunarodna? Kad dođu ljudi iz Europskog parlamenta, eksperti, stručnjaci koji se razumeju izborno pravo i da ono što su ljudi koji su tu bili nekoliko dana notirali kao greške i malverzaciju u procesu, detaljno kroz njih prođu i daju Ali, svoje zaključke. Ali dakle, to ipak nije ova misija OEPS-ova. Pa nismo ni rekli misija OEPS-ova, mi pa smo tražili... Pa malo rekli da je ne, to... Ne, mi smo rekli da... Ne, prvo, misija ODIHR-a je misija koja daje preporuke. Da. Misije Saveta Europe i Europskog parlamenta su misije nacionalne političke svrhe. Dođite ponovo, dovedite eksporte, napravite pribevu komisiju kako je bilo u Makedoniji, dajte nešto kao u Crnoj Gori i dajte predloge kako iz ovoga da se izađe. Pa nije to istraga da će doći FBI, nemačka policija pa i slično. Pa hvala što nam to pojašnjavate. Pa to je valjda svakome jasno u ovoj zemlji ili svakom dobro namjeru. Pa ne, najbolje prihvatite argumente da je to isti ultimatum kao Strugarske 1914. Nego sam videla argument koji dolazi iz opozicije da istragom, tom vrstom ulaska u biračke spiskove ne može da se bavi niko ko je sa strane. To je objašnjenje pravnika. Koje nema veze sa ultimatumom. Koji su strane? Ne znam o čemu još te pričate. Eksperti Evropske unije, pribeova, komisije i sl. Ma, mislim, birački spisak treba da reše oni ljudi koji su nadležni normalno uz monitoring i nadzor opozicije i civilnog sektora koji se bavi izborima. Dobro. To je vrlo jednostavno. To je to. Znači, nemojte stalno, znači, nemojte ne, da nam... Ne da međunarodni neko... eksperti. Ali eksperti koji dođu, koji su stručni za izbore, koji će nam reći šta predlažu i šta oni vide. Predložili su u izveštaju koji niko ne spori, ni vlast ni opozicija. Pa da, samo što ga vlast ne sprovodi. To je minimalna razlika. Mm-hmm. Ništa ne spori. Pa se nešto promenilo. Jer nije možda posle izbora Vučić imao pres skok u budućnost 2 sata na svim televizijama. Bio taj skok u budućnost 2 sata. Pa to je suprotno preporukama ODIHR-a. Jer ima čovjek gostovanja po televizijama, evo sad je bio, ne znam, petak, subotu na prvoj. Koliko puta sam ja bio gost ili bilo koji iz opozicije na toj istoj televiziji? Jel prihvatate pozive kad vas zovu sa drugih televizija? Pa ko nas zove? Niko živ ne zove. Ni moje, ni jedan, ni nove. Pa ko nas zove? Uh-huh. Nas zovem niko ja, ne zove. Zovem ja. Vi nas zovete i tu dođemo i lepo se ja, sađamo i završimo. Zove Euronews. Ali bar ja mogući nešto da kažem. Zove Euronews, pa evo, ja se ne sutra, ide. Kako, ja sam sutra kod vaše kolegice Minje Miletić na Euronews. Znači, krenulo je. Nije krenulo, mene Mila Milici zvala i pre, mislim, nije tačno, bio sam kod onog drugog čoveka pred izbore. Samo da ovo... Ali prva, B92, ja na Pink ne idem, to je moj stav, ali možda će neko od kolega ići. RTS je ključ, RTS nas ne zove, ljudi, RTS nas ne zove.
RTS ne smatra da to što mi mislimo treba se prenese. Moram da vas Znači, pitam, samo smo na kraju emisije, u stvari mnogo mi još vremena fali, ali s obzirom da ste nedavno napisali pismo međunarodnoj zajednici gde ste rekli da Srbi na Kosovu su u goroj poziciji sada pod vladom Albina Kurtija nego što su bili Albanci za vreme Miloševića, imate li onda poruku za Savet Evrope? Hoće li odluka Saveta Evrope da primi Kosovo u članstvo biti pogrešna? Hoće. Ako bude takva odluka, naravno će biti pogrešna. Zato što oni ljudi ne ispunjavaju Kosovo, ne ispunjava uslove da je bila članica Saveta Evrope. To je jedna od posledica politike ne samo Aleksandra Vučića, ona traje decenijama, ali sigurno najviše njegove politike francusko-nemačkog sporazuma. Ali vi mislite da francusko-nemački sporazum treba da bude u parlamentu raspravljan? Ja mislim da treba. Ja mislim da treba i mnogo me zanima kako biste se o njemu izjasnili. Ja isto mislim da treba. Ja sam rekao, ja smo se već izjasnili, mi smo rekli da je problem sporazumu su za nas dve stvari. To je najveći problem. Prvo problem je rečnik kojim je pisan taj sporazum, to je jedan. Problem je saglasnost Srbije da uđe u Ujedinjene nacije i, naravno, ne pominje se nezavisnost Kosova i naše priznanje nezavisnosti Kosova. Ali ono što je suština, se tiče naše naroda Kosova, on trpi teror Albina Kurtija. Ja se sećam, vi ste mlađi od mene, ali ja se sećam da u Đakovici bio gradonačelnik Srbije, na bilo nas je manje od 1%. Čemu je razlika među toga i ovoga što Albin Kurti radi na severu? Da li je pogrešan utisak da predstavnik koji se stekao iz nekih razgovora vođenih ovde, da predstavnici opozicije idući po evropskim predstavnicama da govore o nepravilnostima tokom izbornog procesa, uveravaju svoje partnere u Evropskoj uniji da će bez obzira što je sporazum briselski i ohridski prihvaćen usmeno, nastaviti da ga sprovode jer je to obaveza Srbije. Znači, to je veliki problem, zato što je naš predsjednik države prihvatio taj sporazum usmeno i on ga već uveliko sprovodi. Vi ga rušite ili ga sprovodite? Pa ja mislim da je on već sprovao najveći deo tog sporazuma, tako da je veliko pitanje šta mi možemo da uradimo. Mi ćemo njemu raspravljati u parlamentu Republike Srbije. Kakva bude odluka parlamenta, mi ćemo je poštovati, rekao sam vrlo precizno. Hvala puno što ste gostovali u Pravom uglu. Dragan Đilas, lider SSP-a. Ostanite uz RTV, vidimo se ponovo sutra.